Dobroveče, poštovani gledalci. Gledate još jednu emisiju Sport Indeksa. Za razliku od prošle nedelje, kada smo u gosti imali jednog futsalera, ove nedelje ćemo razgovarati na temu jednog izuzetno zanimljivog sporta. U pitanju je tradicionalni olimpijski sport veslanje. Naš večerašnji gost je član Veslačkog kluba Beogradskog univerziteta, Katarina Gajić. Katarina, dobroveče i dobrodošla u našu emisiju. Dobroveče, Bojane, hvala što ste me ugostili i hvala na prilici da reklamiramo klub. Spomenuli ste promociju vašeg kluba. Ono što je najaktuelnija tema jeste svakako da ste raspisali konkurs za prijem novih članova. Pa ako se slažete da malo približimo gledocima na koji način mogu postati članovi vašeg kluba, dakle, kako se mogu prijaviti na konkurs? Potrebno je samo da izraze želju da budu članovi i da pošalju svoje podatke na mail kluba, kada će im neko iz uprave odgovoriti kada da dođu, šta je potrebno od opreme za sam trening. A do kada je konkurs otvoren? Konkurs je stalno otvoren. Različite su sezone zimska i letnja. Zimi će čekati mnogo treninga i mnogo znoja, dok je leto već znatno lepše jer se ide na vodu, ali u bilo kom trenutku mogu da se priključe. Kada govorimo konkretno o prijemu novih članova, koje uslove je neophodno da neko ispuni kako bi postao veslač vaše klube? Potrebno je da bude student, da ima želju da se druži, da trenira i da uloži neko vreme u samo veslanje, jer nije jednostavan, nije lak sport, a sve ostalo se stiče vremenom. Nije potrebno znanje. Ono što je zanimljivo jeste da zapravo članovi novi ne moraju biti profesionalni veslači, već omogućujete ljudima koji žele po prvi put da se probaju u ovom sportu da postanu vaš član i treniraju sa vama. Upravo je to i poenta studentskog veslanja. Nama treba student veslač, neko ko je došao na fakultet i tada odlučio sada bih mogao da se bavim nekim sportom, neka to bude veslanje. Profesionalno veslanje je izuzetno zahtevno i počinje se od neranih godina. A naš klub je tu da omogući ljudima koji nisu zainteresovani za profesionalno, ali žele da iskuse neke studentske regate ili da nauče da veslaju, da mogu to da urade u našim prostorima, u našem klubu. Kada govorimo o treninzima veslačkim konkretno, koliko puta nedeljno se trenira, gde se održavaju vaši treninzi? Za sad možda zvuči previše, ali imamo 5 puta nedeljno treninge koji traju po 2 sata. Imamo svoje prostorije, to je 500 kvadrata uključujući i hangar, koje se sastoje iz teretane, ergometrane, to je sale gde su ergometre, to je simulator mašine za veslanje. Treninzi su podeljeni u više kategorija. Uglavnom, kada se zimski treninzi podrazumevaju mnogo ergometra, mnogo trčanja i mnogo teretane, dok je letnji trening fizički lakši, ali te mentalno napreže jer si tada na vodi i moraš da razmišljaš o lepoti zaveslaja, o balansu, o tim delikatnim stvarima, nije sve na snagu. Tu snagu koju ti stekneš preko zime, trudiš se da sačuvaš preko leta, a leti se trudiš da savladaš tehniku. Kao što ste spomenuli, osnovni cilj ovog vašeg projekta, odnosno prijema novih članova, jeste da se u nekoj krajnjem slučaju napravi jedna, odnosno stvori univerzitetska veslačka zajednica. Pa koja bi funkcija i uloga te zajednice bila? Koliko bi ona doprinela veslanju u Beogradu? Pa promovisala bi veslanje koje generalno u Srbiji nije popularno. U Beogradu ga još ima, ali ostatak Srbije je prilično siromašan što se tiče veslačkih klubova. Mogla bi da omogući ljudima koji dolaze iz unutrašnjosti, iz mjesta gde postoje veslački klubovi, mogla bi njima da omogući da počnu treniraju veslanje. Mogla bi da izreklamira sport u nekom malo lakšem načinu, ne 7 dana nedeljno, 2 puta trening. Sama korist studenta od kluba je što to mu postaje kao druga kuća. Potpuno su prostorije adaptirane da ti možeš da provedeš ceo dan tamo, da učiš, da se sunčaš, leti, pravimo roštilje. Ali, ne znam, mislim da je to zdrav način da se okupimo oko nečega što bi moglo bude. Dakle, stvar u tome da vaš klub ne propagira suvi profesionalizam, već je više zasnovano vaši odnosi unutar kluba, među članovima su pre svega drugarski odnosi, što je svakako dobar povod da se jave novi članovi i postanu deo vaše kluba. Da, upravo tako. Ja sam se uglavnom bavila nekim sportovima, ali nikad nisam bila u klubu koji ima sobstvene prostorije i nikad nisam posjedala ključeve od tih prostorija što sada imam.
kad god sam neraspoložen ili ne znam šta će sa sobom, sednem na biciklo, odem na Adu, otvorim klub i kuliram, čitam knjigu, zovem nekog na druženje. Često organizujemo i žurke, omogućavamo našim članovima da prave tu svoje proslave. Potpuno je drugačije od kluba gde odeš, uradiš trening i stoširaš se i vratiš kući. A opet dajemo mogućnost da se takmičiš, jer postoje studentske regate koje su manje ozbiljne od profesionalnih, koje su uglavnom podrazumijeva da ćemo negde otputovati, jer ih nema i dalje u Srbiji, što je cilj da napravimo. A opet nije prioritet na tome. Svako ko izrazi želju da se ozbiljnije sprema, može to da priušti. A oni koji su tu samo iz ljubavi prema veslanju, mogu samo da uživaju u tome. Spomenuli ste ljubav prema veslanju, pa a kada se kod vas konkretno javila ta ljubav? Pa prvih mjesec dana je jako teško. Ja treniram malo više od godinu dana. I prvi mjesec dana niti imaš kondicije, niti imaš snage, niti znaš kako se koristi ergometar, kamoli veslanje u čamcu. I kad preživih tih mjesec dana, brzo se stiče kondicije, brzo se ulazi u neki ritam. Kad se to preživi, već si tada upoznao i ljude koji su tu i postao si deo zajednice. A opet svi stari članovi koji su više upućeni od tebe se trude da te što brže uključe, da ti pokazuju, svi ti sugerišu, pored toga što je trener koji je vrhunski tu, kada je on posvećen nekom drugom, a neko stari primeti da neko nešto loše radi, pogrešno radi, dajemo savete, pomažemo, motivišemo. Jer svaki put kad sedneš na ergometar, trkaš se sam sa sobom i sa onim pored sebe. A koliko ste zadovoljni vašim napretkom, s obzirom na to, rekli ste da ste samo, pod znacima navoda, godinu dana u tom klubu? Pa nevjerovatno je da je. Pa ja prvih 6 mjeseci nisam sela u čamac uopšte. Bilo nekih problema, nije bio tada tu trener i nismo mogli, niko nije htio da se ohrabri da novog početnika stavi u čamac. I kada je došao Dule Ulemek, on je nas počeo da stavlja u skif, a skif je čamac da je single, veslaš sam i ubedljivo najnestabilniji od svih čamaca. I on je mene stavio tu i kao, ajde nemoj da se prevrneš. Držao je čamac dok sam ja pokušala da veslam, sada sam potpuno samostalna da mogu da odem gdje hoću, da se vratim i da to izgleda lepo, da nemam probleme. A postoje osim skifa, ima dubl, četverac i osmerac. Sad razlikuju se skul i rimen. Sada ne ulazim u detalje pretarano, ali meni su draži manji čamci, jer se više povežeš sa tim članovima koje su sa tobom, sa članovima posade, i više se razmišlja, nestabilniji su i više se trudiš. U većem čamcu je balans uglavnom narušen, ali ne možeš da se prevrneš. Jer je težak čamac. Da li planirate možda da, konkretno u vašem slučaju, znatno ozbiljnije počnete se baviti veslanjem, da uđete u taj profesionalizam, da se tako izrazim? To opet zavisi od članova posade. Za skif ja nikad ne bih mogla da se takmičim, jer zahteva previše snage, a ja sa 22-23 godine ne mogu da steknem ono što sam prethodnih 20 godina propustila, ali bih voljela u dublu četvercu, eventualno osmercu. Opet, studentske regate su isključivo osmerci na 1000 metara, dok su profesionalne na 2000, što niti je sprint, niti je duga destinacija i zahteva mnogo snage i posvećenosti, a ja već nemam vremena da toliko odvojim. 5 puta po 2-3 sata je više nego dovoljno za mene. Kako ste uopšte odlučili da, kako ste čuli za Veslački klub Beogradski univerzitet, kada ste odlučili da postanete član, da se bavite time? Dok sam studirala, to jest još uvijek studiram, kada sam došla u Beograd, prestala sam naglo sa sportovima i falilo mi je. Jednog dana sam na Fejsu vidjela slike sa žurke u klubu. Neki ljudi koje ja poznajem su bili na toj žurci. I ja nisam uopšte znala da mi posjedimo univerzitetski klub. I samo sam poslala mail za prijavu i oni su mi rekli dođi, ponesi šorci i to je to. Mjesec dana mi je bilo teško, kao što sam rekao, dok nisam upoznala ljude, dok nisam naučila nešto i posle toga se potpuno zaljubila. Svoj život organizujem prema treninzima. Dakle, poenta je da između ostalog treba i pratiti žurke. Da. Da biste donosili dobre odluke u vašem životu. Da. A kada govorimo o ciljevima vašeg kluba, a između ostalog tu se spominje i da u nekoj budućnosti svaki fakultet posjeduje neku svoju posadu. Da li bi se onda organizovalo studentska liga, studentsko takmičenje u veslanju poput
futsala, košarke, kao što imamo prilike da gledamo? A nisam sigurna da li bi to bilo u vidu lige. Više bi se organizovale povremene regate i takmičenja. Sad, da li bi one bile na reci, gde se nalazi naš klub, na Savi, ili bi bile na jezeru, to zavisi opet da li bismo dobili dozvolu od Ade. Ali vrlo verovatno bih napravili posade koje su isključivo sa određenih fakulteta i takmičenje u neku ruku. Mi kao klub posjedujemo 8 čamaca. 2 osmerca, 3 četverca, dublu i 2 skifa. Sve smo ih dobili kroz neke vidove donacija, ali postoji priča da se organizuje neki vid lige i regata u Srbiji. Spomenuli ste donacije, a koliko je teško obezbediti funkcionisanje jednog veslačkog kluba i da li vi u tom funkcionisanju imate pomoć pre svega grada Beograda? Pa, grad Beograd nam je pomogao u početku kada smo dobili svoje prostorije. Prvih 6 godina klub je koristio tuđe prostorije, tuđe čamce i onda je 2012. dobio od Ade prostorije koje je trebalo adaptirati. To su beogradska kupatila kod stajališta crvenog, žutog i plavog čamca na strani koja gleda na Međicu. Čamci su jako skupi. I mi nemamo mogućnost da ih kupimo. A trenutno svi koji imamo su drveni i ceo klub se zasniva na nekom volonterskom radu, uključujući i upravu koja ne profitira od toga. Često organizujemo neke radne akcije, bilo sređivanje kluba, bilo krečenje, dosiđivanje, sređivanje čamaca. Pre nekih mjesec dana smo osposobili jedan četverac. Bilo je potrebno skinuti lak, lakirati ga ponovo, postaviti auslegere. Bilo je tu 2 dana po 3-4 sata rada. Ali i ta druženje i napravimo posle toga neke rošte i bude zanimljivo svakako. Kada govorimo konkretno o vašem klubu, zanimljivo da je on osnovan od strane studenata Fakulteta organizacionih nauka 2006. godine. Po uzoru na univerzitete Oxford, odnosno Cambridge, koji možda predstavljaju i kolevku univerzitetskog veslanja. Pa, gde je veslanje u Srbiji, odnosno na Beogradskom univerzitetu, u odnosu na eto, taj neki vrh koji predstavljaju pa, Oxford i Cambridge? 300-400 godine iza. Kako su Oxford i Cambridge kolevke, oni su izuzetno stari i nama će trebati mnogo vremena da stignemo taj nivo, pod uslovom da oni počnu stagniraju. A šta je sve potrebno da se postigne kako bi se, eto, možda približno dostigao taj potrebno neki? Potrebno je masovniti sport. Potrebno imati veliku bazu tih veslača koji bi bili zainteresovani, jer bi onda možda i savez i univerzitet video razlog da investira u taj klub. I potrebno je podići svest u Srbiji da svaki čovjek, ne samo student, treba da se bavi sportom. Da je čovjek i mentalno zdraviji ukoliko je fizički spretniji, a to sad ide malo klimavo. Nadamo se da se vrati u Srbiju, bar u neku ruku, kada bi sport postao obaveza na fakultetu, da ne možeš da izađeš na ispit ukoliko ne možeš da prođeš neku normu, to bi bilo mnogo lakše. Međutim, sada je samo položi ispit. Pa čak i u tom slučaju da ukoliko bi sport postao obaveza na fakultetu, kako ste vi rekli, koliko bi bilo teško privući studente na veslanje, s obzirom na to da veslanje kao sport nije toliko popularan kao što su recimo fudbal, košarka ili tenis? Pa bilo bi teško jer za fudbal ti treba lopta i livada. Za veslanje već malo više stvari neophodno i opet postoji mogućnost da se prevrneš u aprilu ili maju. A koje biste prednosti veslanja, eto, s obzirom to da se već godinu dana time bavite, naveli u odnosu recimo na eto fudbal za koji je potrebna lopta i livada? Pa ne bih ništa da omalovažavam, meni se više svidelo veslanje. Ne mogu da kažem kako na fudbalu jer nisam trenirala. Ali, pa ne znam, možda to što imaš svoje prostorije, što ti je klub kuća, što su ti ljudi kao članovi porodice vremenom postaju. I ne znam šta bi bilo još što može da izdvoji veslanje. Što je ne svakidašnji sport. I što nije samo fizička spremnost, nego i mentalna. Kad izađeš na vodu, to je kao balet. Koliko god si ti sileđija na suvom, Na vodi moraš da budeš pažljiv i obazriv i smiren i skoncentrisan. Zahtevno je i izazovno i meditativno. Da li ste, od kako se bavite veslanjem i od kako ste član kluba, počeli aktivnije da pratite samo veslanje kao sport?
olimpijske igre, jo, naši takmičari su ostvarili zapažene rezultate u nekim disciplinama. Jesam, jesam. Posebno na prevrtanje. Zanimljivo je. Zanimljivo je gledati. U stvari, da, jeste, može se reći, onima koji vole veslanje, zanimljivo je da pogledaju, ali to je trka koja traje 6 do 8 minuta i svašta može se desiti. U posljednjih 500 metara se odlučuje. I zapravo, ceo taj trening, spremanje koje traje u slučaju olimpijskih igara možda i nekoliko godina, stane u tih nekih 1000 metara ili 500, da. Nekoliko minuta. Da. Da li se možda javio neki uzor po pitanju veslanja kod vas? Nije, nisam ja nikad toliko zagrižena za sport. Ja više volim da gledam, da pratim svoj napredak, da znam šta sam radila juče i da vidim šta ću raditi sutra. Uvek vodimo neku evidenciju što se tiče izlazaka na vodu i što se tiče ergometara, da se svaki put upisuje šta si ti radio na tom treningu i gledaš da li si sledeći put bio bolji. Trudiš se uvek da budeš bolji. Koji je vaš najbolji rezultat? Pa trenutno je loš, pošto sam radila samo jedan test. Pred zimsku sezonu se radi test u odnosu na koji će trener da napravi tvoje treninge, koji su skoro pa individualni. I to je bio test na 6 minuta, gde sam ja prešla 1500 metara, što znači da sam išla 2 minuta za 500 metara, to je neki provlak. Nije neki rezultat, ali za neko ko je tek počeo da se bavi veslanjem nije loše. Verujem da će sada biti bolje. Pa sigurno ako nastavite sa treninzima da će i rezultate biti bolji. A recite mi na kojim sve takmičenjima vaš klub učestvuje ili je učestvovao? Klub je učestvovao na nekoliko regata. Kada su ti studenti FON osnovali klub, oni su bili u Delftu u Holandiji. Doduše, zezali su ih da su bili sporiji od ženske ekipe, ali njima je bilo lepo da vide i da iskuse tako nešto, jer drugačije kad si ti na trci, kad te udari adrenalin. Bili su u Splitu, Sveti Duje regata, tu je bila ženska posada. Bili su u Nantu u Francuskoj, Wroclaw i u Mariboru. To su neke regate koje smo mi sada išli, ali namjeravamo da nastavimo sa tim, posebno Splitom koji je devojkama drag. Dakle, planovi za sljedeću sezonu su pre svega odlazak u Split? Da. Odlazak u Split ima u februaru, krajem februara se održava ergometrijada. To je takmičenje na ergometrima gde se vide snage pojedinih veslača. To je prvo koje je prvo na redu. Sledeće državno prvenstvo. Bilo bi lepo da se spremimo ozbiljno za to prvenstvo. Ja bih voljela da budem u dublu. I pominje se da će svetsko prvenstvo, ja mislim, biti na Palićima, da to još nije sigurno. Studentsko svetsko prvenstvo ili evropsko, nisam sigurna. Opet ponoviti Maribor ili Wroclaw koje su studentske regate. Iz Maribora imamo zlatnu medalju, naš klub. To je to. Pored Maribora imate još jedno odličije u pitanju regata u Novom Sadu, gde ste da, bili bolji od kolega iz Novog Sada i Zagreba. To je svakako zapažan rezultat i veliki uspeh. Definitivno uspeh, da. Ti momci su mnogo trenirali i kada se spremaš za takmičenje, pored svojih redovnih treninga, ti dolaziš i ranije da bi mogao da izađeš na jezero. Jer u sezoni ti ne možeš da ideš na jezero oko 10-11 kada dođe kupači, nego ideš u 6 ujutru. Momci su se mnogo trudili i zaslužili su definitivno tu medalju, iako niko nije očekivao da će uspeti nešto da urade. Dakle, u kojim sve disciplinama je moguće takmičiti se? Pored osmerca koji je možda za vaš klub najuspešnija disciplina, jer ste... Je li osmerac osvojio odličija i u Novom Sadu i u Mariboru? Možemo u svim disciplinama, samo ako se neki veslač opredeli za tako nešto i ako posveti neko vreme. Dakle, proces je da opredeljenje za disciplinu, spremanje za takmičenje u toj disciplini i samo takmičenje. Da, posebno što su različite skul i rimen. Osmerac je rimen veslanje, to znači da imaš jedno veslo u dve ruke, a dublo je skul. Ja pominjem stalno dublo jer meni je najlepše u njemu. Ja bih voljela dublu sa tom drugaricom Sanjom sa kojom sam uglavnom na treninzima. Mora da postoji stalna ekipa, stalna posada koja ti se uvežbava, jer ti moraš da znaš kako tvoj član posade diše, a kamoli kako vesla. A recite mi, za kraj treba spomenuti i realno uspeh vašeg člana kluba. U pitanju je Tijena Stefanović koja je prošle godine bila u finalu nominacija za prestižnu Parmigiani Spirit nagradu, a to je
svakako dokaz jednog dobrog rada vašeg kluba i jednog napretka. Pa kako komentarišete to, da li je... Da, to je bilo fantastično kada ona je bila nominovana. U posljednjem trenutku smo se nadali da ćemo dobiti, jer bi to bio čamac koji bi bio skuplji od svega što mi imamo u hangaru, u teretani, u ergometrani. Tijana se vrlo dobro pokazala tu. Ona je, pred svega, ta nagrada je bila ne samo za veslača, nego za studenta veslača. Studenta koji ima zapažene rezultate i ona je, pored veslanja, odlična u svojoj struci. I ona ima medalju na ergometrijadi. Međutim, nije prošla, pobedila je mislim da je devojka jedna pobedila, ali nisam sigurna. Priča se da li opet da se ne nominuje, da li Tijana ili neko drugi. Vidjet ćemo šta će biti od toga još. Za kraj, jednu motivacijnu poruku svim zainteresovanim da postanu član vašeg kluba. Šta biste im poručili, na koji način biste ih pozvali da vam se pridruže? Pa, ne znam kako bih tačno, jer ne možeš baš da vučeš čoveka za rukav. Mora da dođe da vidi, mora da pregura tih prvih par treninga kad mu ništa nije jasno i mora da izađe na vodu. Kad si sam u čamcu i gledaš i nema ničega oko tebe, fantastično. A kako izgleda kada padnete iz čamca? Da li ste doživjeli to? Ja se tri puta prevrnula, mislim. Odnosno, kada se prevrnete? Jednom skoro pa nemoguće. Prevrnuli smo četverac kul, što je trener tvrdio da nikad u životu nije video. Ali plivali smo, došla je policija po nas. Bilo je zanimljivo svakako i jednom sam u skifu. Ali nije ništa strašno, prevrneš se, izletiš nogama i onda gledaš šta ćeš da radiš, uzmeš pa plivaš. Hvala mnogo na učešću u našoj emisiji. Nadam se da smo na najbolji način približili gledocima samo funkcionisanje vašeg kluba, samo veslanje. Nadam se da ćemo nekoj drugoj prilici da se ponovo vidimo i da ponovo razgovaramo u vašem klubu. Hvala što ste me zvali, uvek je lepo pričati o veslanju. Poštovani gledoci, to bi bilo sve što se tiče ove emisije. Ostanite uz Radio Televiziju Studentski grad i čitajte sajt sportindex.rs.